Evo ga, pojačava sad. Pojačava. Sad će ona garantovat pasti. Eno, kreće tamo malo. Evo ga, kreće uz banderu da gori. Jebote, ne mogu da gledam u ovo, čovječe. Kao kad variš aparat. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u ovom video klipu vidjet ćete ipak nastavak žetve. U Kčedinu smo završili još pre 10-ak dana, a evo danas je 8.7. i nalazimo se u Dobanovcima, gdje ćemo pomagati našem kolegi Slobodanu iz Ašanje, a naravno pokušat ćemo i neki dinar ako je moguće da zaradimo. Vreme je oblačno i mora da se proveri vlaga, pošto ovo danas što radimo je sofru semenska pšenica, ne sme biti velika vlaga, pa ćemo da vidimo šta je. Ako je velika vlaga mora se čekati. Mislim da ne sme biti preko 15,5, možda ni 15, ne znam. Sad ćemo čuti. Dok čekamo da vidimo šta se dešava sa vlagom i da vlaga padne, pošto je preko 16, ovdje ćete vidjeti detalje od juče. Znači prvo vidite ovog velikog New Hollanda, a posle toga ćete vidjeti moj kombajn koji smo popravili i tu naravno vidjet ćete sad kako je započeta uopšte ova velika njiva od 46 hektara i šta se tu sve dešavalo, još po neki detalji, zanimljivosti. Znači ovdje je pšenica vrlo dobra, ovdje se radi o semenskom sofru, prinosi su preko 8 tona, oko 9 tona po hektaru i lepo je vidjeti kada postoji i pravo žito u ovakvoj godini koja je na našem terenu izuzetno razočarala i gdje smo u ozbiljnom gubitku. Duž je jako lepa, preko 1200 metara je dužina, Mire i Sloba će uraditi prvo naravno preko, da pripreme njivu i onda ćete vidjeti detalje u stvari kako su juče radili ovu veliku njivu. Dok ne krenemo ovo danas, dok ne padne vlaga, kao što sam već rekao. Sremice naše lepe su znaše, ničeg se ne plaše. Igrati znaju, pevati znaju, ljubit se najbolje. Sremice naše lepe su znaše, ničeg se ne plaše. Kuvati znaju, peglati znaju, ljubit se najbolje. Otac me kune, a majka me kore. Jao! Opet si sire, u povodno zore. Otac me kure, a majka me kore. Opet si Vlado, u povodno zore. Zato smo sremci, vrela je naša grl. Lupamo čaše, grlimo snaše, takva je naša đul. Zato smo sremci, vrela je naša grl. Lupamo čaše, grlimo snaše, takva je naša đul.
vidite koja je prašina. Na gornjem kraju sam izduvao stakla i retrovizor, evo već se ne vidi ništa. Ali nije kao ona u Sasama, ono ako ste gledali prvi video kada smo radili prvi dan pšenice, tamo je dalje neka bolest bila, nemam pojma šta je. Ono je strašno bilo, kombajn je bio kao skoro, sav je bio čađav. Sremice naše lepe su znaše, ničeg se ne plaše. Igrati znaju, pevati znaju, ljubit se najbolje. Sad je puna pretovarna do panja. Curi sofru zapravo. Imaće ga za sloba dobar prosek. Evo vidite ove uslove. Znači, Mire slabo vidi samo da se ne spuca u slobin kombajn. Da nam se smeju do kraja života kako smo slupali 2 kombajna na nju. Valjda nećemo, evo vidite ovo. Približava se noć, sad će vjerovatno i rosa, ja svaki čas provjeravam nogom. Evo vidite, to je ta tehnika provere rose. To je ta najmodernija tehnologija. Vidjeli ste detalje ove iz jučerašnjeg dana kada je sve išlo kako treba. Mi smo shvatili da vlaga sporo pada i dalje je 16 i donešena je odluka da se ide u kafić neki u najbliže selo, da li će se ići u Surčin, Dobanovce, Bečmen, nije bitno. I kada smo trebali da krenemo, Mika je uočio nešto čudno i počeo da viče gori dalekovod. I mi smo skontali da postoji mogućnost da se zapalio nešto na dalekovodu, da li ovi osigurači, šta već. U međuvremenu su Vlada i Aca odmah reagovali, seli su u traktor i poterali ovu cisternu, dok sam ja na brzinu dronom odleteo i za minut sam bio tamo kod te bandere i video sam da se već zapalilo žito. Onda smo njima javili da požure, da preseku kroz pšenicu, to je zapalila se bila stranika, pardon, da preseku kroz pšenicu da bi brže stigli i počeli da gase. Mika i ja sedamo u kola, tovarimo aparate i također krećemo da gasimo. Dalje gori, ne znamo kako da obavestimo elektrodistribuciju. Nek prekinu struju, bok. Samo nek elektrodistribuciju. Ej, zvali smo vatrogasce, da znate. Obavestili smo. Ovo još nisam video. Da se ovako zapali bandera u sred žita, sva sreća pa ovi domaćini stalno vuku cisternu sa sobom, znači neće da rizikuju kad su te velike table i žita. I uspjeli smo da ugasimo ovo što je bacilo varnicu, obavestili smo vatrogasce, oni zovu elektrodistribuciju da prekinu napon. Znači neki ozbiljan spoj, čim ovako gori, sva sreća pa sam s onoga kraja primetio da sija bandera i rekao gotov. Dok smo mi poleteli dronom da vidimo je li to, već je palo koja varnica, ali uspjeli smo da stignemo na vrijeme. Strašno, ovo još nisam vidio. A taman smo, pošto ne može da se kosi, 16 je vlaga, oblačno je, rekao ajde imamo jedno sat i po 2 vremena lufta, idemo da popijemo kafu, da smo 10 minuta ranije otišli, bilo bi jebačine. Evo opet malo krene vatica.
Alavari, a? To aparat za varenje, ali neki veliki. Čač, kako se ne prekine već jednom? Rekao, otkuda nije žica već prekinula? Pogledaj kako padaju varnici. Evo vidite, Mika i ja postali smo vatrogasci po celom Sremu, gasimo vam sreća, zahvaljujući Vladi i Aci koji su spremni, oni su odmah reagovali, ali ovo je sve zahvaljujući Miki što je snimio ovo, ja što sam odleteo za minut dronom i odmah snimio da je počeo požar. A Mire električar nije tu, tako da nije do Mire ovog puta. Evo, raspadaju se ove keramičke posude. I nemoj ispod žice da ideš, beži tamo. Jebote, ovo gori već po sata. Loši im osigurači pa ne izbija. Ne ide iskoči na đerdapu. Oho, evo ga. Završila je. To je to. Evo, posle svega napravili smo 2 kruga i tamo sam mislio da ću vam snimiti nešto, međutim posle ovog požara sada je usledila i neka bezvezna kišica, tako da to, evo vidite ovdje kapi, i što se tiče žetve za danas je gotovo. Evo vidite šta smo uradili, znači napravili smo, pa nismo ni 2 kruga, 1,5 krug. Eto, i to vam je moj prvi dan u Ašanji kad sam ja trebao vozim kombajn. Mika nije ni jedan krug napravio, on je došao, trebao je on više od mene da vozi, ja sam samo trebao da počnem. Međutim, sve nam se izjalovili planovi. Nadamo se da nam je Tesla iz Foče dobro. Toliko za ovaj video. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Ukoliko ste u mogućnosti, postanite član mog kanala. Sada smo već nakupili lep broj članova. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!